Vam žao, jel vam žao? Oj drugovi, jel vam žao? Meni je život sladak. Ne znam kakav je vama. Nikad slađe mi nije bilo. Vreća za spavanje. Sve se nema. A šećer se baci. Ima štalka. Ma jok, ja to kilo šećera kupi, napravi sebi. Hajde vam da vidiš nešto. Na turu uvijek treba ponijeti malo šećera. Ja ću. I ukoliko ovo kilometara je? Pojma nemam, to me je Samir po guru. Hvala Samir. Ali frišak šećer. A frižak, ne. Rafinirani. Dobar šećer. Ako te... Še? Ništa. Sreća pa sam ponio pidžamu da večeras mogu spavat fin. Slatko ćeš spavati. Znaš kako ću slatko večeras. Ali znaš šta? Možda komarci neće na šećer. Možda, a možda ose oči. Ovo se hoće na sirup. Znači, da izbjegavam kišu. U Agdu, da se ne pretvori. Jo. Oj drugovi, jel vam žao? Šta ćemo sa velikim šećerom tamo? Pobacat. Ostav pješe s kocki. Jesu uzeti ti pješe? Jesam u šaku kocki sam.